Nastavljamo dalje sa pričom. Koleginica Jovana Guzin je tu. Jovana, dobroveče. Dobroveče, Gorane. Dobroveče našim gledalcima. Naravno, gostimo u studiju. Ja sam opet tu sa pitanjima sa društvenih mreža, naravno. Dobro, gorelo je ono što se kaže. Boga mi jeste. Bilo je mnogo više pitanja nego prošli put, to moram da kažem. I teško je bilo izabrati. Imamo ih sada i više. Manje pitanja, sasvim normalno. Jel' tako? Prvo za Nenada pitanje, koliko koristiš uopšte društvene mreže? Pa, na Instagramu sam... Koliko si često aktivan? Non stop, face nemam. Twitter još nije stigao štitaš. Tako da, na Instagramu sam samo. Da. Super, pa možemo da krenemo. Onda većina pitanja je sa Instagrama. Možda, naravno. Da, evo da vidimo prvo. Dobro. Dakle, da li bi bio srećan kada bi svojim golom Crvenoj zvezdi uzeo titul? Pa, iskreno... Teško pitanje. Mislim da bi bio i srećan i tužan, jer ipak tamo sam dosanjao svoj, mislim nisam do kraja zato što nisam na kraju ni igrao toliko koliko sam mislio da hoću, ali opet taj dečački san sam ostvario. Jednostavno, ne znam, bilo bi mi teško u tom trenutku. Mnogo volim taj klub, tako da kad bi se desilo, video bi svoju reakciju jedino tada. Dobro, to je pitanje malo i profesionalizma. Sećamo se i u kupu protiv Crvene zvezde, bio si jedan od boljih na terenu. Što se kod tebe očigledno... Ali hipotetički, onako, on postigne taj gol i on je osvojio titul, onda nema tu dilema više. Tako je, bilo je dosta pitanja isto, do duše nismo ih izvlačili sada jer nismo mogli prosto da se odlučimo za jedno. Da li ti je žao što možda nisi dobio pravu šansu u Crvenoj zvezdi? Da li bi sada, kada bi stigla ponuda možda od Partizana, prešao tamo iz nekog možda i Nata ili Hira? I generalno, kako je tvoje mišljenje sada o tome? Pa sigurno da mi je teško, jer kad sam stigao, odradio sam dobro pripreme i sve i jednostavno posle toga, zbog nekih drugih stvari, neću o tome da pričam, nisam dobio pravu šansu. U početku sam igrao kod Lalatovića, posle toga kod Grofa sam opet igrao neke utakmice, kasnije nisam. Naravno da bi se vratio u Zvezdu, jer za nju navijam od malih nogu. A što se tiče Partizana, mislim, nikad ne reci nikad, ali moje srce kuca samo za Crvenu zvezdu, tako da zvezdu bi i sutra otišao da me pozna. Ni teoretski znači ne može u Partizanu. Ni teoretski. Jasno, dobro. Ajde, kada već pričamo o Crvenoj zvezdi, da vidimo i sledeće pitanje. Isto je vezano za taj klub. Dakle, kakav si osjećaj imao kada je tvoja ekipa, odnosno Mačva, izbacila Crvenu zvezdu iz kupa? Pa isto, kao i prvo pitanje što mi je bilo postavljeno, šutirao sam čak i penale, sam hteo da šutem, ne zbog toga kao da im vratim nešto ili jednostavno sada je Mačva moj klub i samo gledam na njih. To je profesionalizam, da. Da, jer sam čak lošije sam i šutnuo penal, Borjan je zakačio loptu i ona ušla u gol. Mislim, sad bi bilo da sam promašio, rekli bi namerno. Tako da dao sam gol i bez emocije sam odreagovao i jednostavno ne mogu da se radujem protiv tima koga volim i za koga navijam ceo život. Bila je priča posle te utakmice da je teren bio dosta loš. Kakva je sad situacija u... Bio zato što smo igrali sreda, nedelja, ali sada je super, sada je bio odličan na ovoj utakmici, tako da što se tiče toga baš je dobra podloga. Dobro. Dobro, hoćemo dalje. Može. Sljedeće pitanje. Da, evo, da li bi se vratio u Zvezdu ako bi ona zatražila transfer? Rekli smo to, pa da se ne ponavljamo, možda odmah da vidimo i sljedeće. Da, možda da ubacimo koliko može Crvena zvezda pre ovog interesantnog pitanja po Nenadu. Koliko može Crvena zvezda u ovim kvalifikacijama za Ligu šampiona? Gde vidiš, nismo o tome... Pa sigurno da može mnogo, ostale me... Što se kaže, ovo drugo poluvreme protiv Suduve, ali poznavajući... Mislim na celokupan ciklus, da. Da, ali poznavajući Milojevića, neće se opuštati ni ovoj utakmici. Otvorilo im se dobro, u sljedećem kolu, mislim, prednost da ima Spartak iz Trnave. Pa dva nova su pobedili Legiju, da. Da, tako da, mislim, na meni je da im poželim sreću i da držimo palčeve da uđu u grupnu fazu Lige šampiona. Dobro.
Ajmo dalje. Sada je vreme za ono interesantno pitanje. Zašto te zovu Neša Šester? Au, matke, matke. Evo, ovom prilikom bi pozdravio mog bivšeg saigrača Bojana Matić koji je u Seulu. On je prozvao Šestar zato što došao sam na trening, pre toga sam bio kod frizera i on je video moju frizuru i rekao mi je da sam Neša Šestar i tako da to je ostalo na tome da sam Šestar. Ja sam njega, na primjer, prozvao Kačket zbog toga što ima specifičnu frizuru, jednostavno kao Kačket ima špic napred, zato i dao 10 golova, nije mogla lopta da ga promaši. Da ga promaši, da. Znači Neša Šestar i Boki Kačket. Boki Kačket, ako gleda ovo, smijaće se sigurno. Ja bih volio da odeš kod njega, pa ponovo da se nadmudruje sa nadimcima. Daj Bože. Ili je Seul izvanredan tim, jel? Dobro, odličan, zaista Mati, želimo mu svu sreću, naravno, u novoj sredini. Bio je često naš gost prošle sezone i u najavi kola je i u pregledu, tako da, eto, jedan pozdrav za Bojana Matića, a da pređemo sada na sledeće pitanje. Kojeg bi saigrača birao iz Superlige Srbije da bude sa tobom tandem u Mačvi? Nevezano, dakle, računajući sve klubove. Pa, jednog samo ili više? To može više. U jednini je pitanje. Pa dobro, dvojicu, pošto sam veliki prijatelj sa Orlandićem i sa Srnićem, voleo bi Orlanda da igra u špicu, Srna levo, a ja desno, da bude taj trio u špicu, što se kaže. Zanimljivo. Bilo je jedno pitanje u vezi sa Petrom Orlandićem, tako? Da, ne znam da li smo ga izvukli, možda će i... Da, to sam na video, da li se čujem sa Orlandom. Stvarno smo ostali u odličnim odnosima, evo prilikom pozdravim njega i njegovu porodicu, on je stvarno fenomenalan momak. Kad sam bio u Zvezdi, svaki dan smo bili zajedno i gledam ga kao svog starijeg brata. Kako je njegova sad trenutna situacija? Sada je u Crnoj Gori, uživa, kupa se, tako da i čeka... Želimo mu naravno da pronađe angažman. Da, naravno, čeka klub. Baš smo se čuli pre emisije, rekao je da će da prati. Opet kažem, pozdravljamo ga i želimo mu puno sreće i da nađe klub. Dobro. A do tada neka uživa u čarima crnogorskog primorja. Nije loše da moru, da. Da. Dobro, možemo da vidimo i sledeće pitanje sada. Da li ti je krivo što nisi dobio veću šansu u Zvezdi? Evo jedno od onih pitanja koje smo spomenuli. Da li bi ikada zaigrao za Partizan da su ti poslali ponot? Za Partizan smo rekli, da. Da. To je peperto mobile sam. Da. Sigurno da mi je krivo. Uvek kad dođem sa ženom za Beograd, osetim nekako neku veliku emociju i žal što nisam odigrao koliko je trebalo. Znam koliko vredim i koliko mogu. Mislim da i ljudi tamo znaju da su pogrešili, ali dobro, nećemo sada da pričamo o tome. Jel bi mogao da izdvojiš neku tvoju utakmicu u Crvenoj Zvezdi koja se posebno sećaš kad je tvoja igra bila najbolja? Pa, na pripremama protiv Hanovera, tad sam postigao dva pogotka i protiv Čačka kad sam dao gol za pobedu. A generalno u karijeri, nevezano samo za Crvenu Zvezdu? U karijeri, pa ne znam sad iskreno. Ne mogu da se setim sad neke baš utakmice. Možda bi bila ova da je ušao volej. Pa da, ova bi mi ostala sigurno zbog Evrogola, sigurno bi bio Evrogol. Bio je jedan komentar, odnosno neko je napisao na Instagramu, vrati se u napredak. Pa da, moji čarapani, pošto mi je žena iz Kruševca i kao što sam rekao, Goranu proveo sam... Ovo su već pipove teme. Da, 2,5 godine u napredku, sigurno da i, što se kaže, i to moja druga kuća, tamo su ženini roditelji, non stop radost vratim u Kruševac i prijatno se osjećam. Čini jaš postoje čarap. Mnogo, stvarno imam prijatelja i rado odem tamo. Da. Dobro. Možemo dalje, da vidimo sledeće pitanje. Ko je zaslužan za tvoj povratak u Mačvu i jel možeš nešto da nam kažeš za vaš šabački klan? Ovo isto izgleda neko ko te dobro poznaje. Prvo, ko je zaslužan? Moj saigrač, Igor Istivojević. Evo i njega ovom prilikom pozdravljam. Pa najviše su zaslužni baš ovaj šabački klan što je on napisao. To su on,
mislim da ponovim Ristivojević, Adamović, Obravac, Jeremić, Pejović, oni su bili najviše za to da se vratim u klub, jer su mi to prijatelji iz privatnog života i kad sam otišao iz Mače u Kruševac i u Zvezdu, bili su uvek tu za mene i jednostavno su rekli Ivici da bi bilo lepo da se vratim i fudbalski i ovako u klub, da pomognem kako klubu, tako i sebi. Oni su najzaslužniji. Pitanje isto bilo šta imam da kažem šabačkom klanu. To smo mi drugari, kao što sam rekao, tu iz okolnih sela koji smo u Mači, koji smo napravili ozbiljne rezultate i non stop se družimo i to je to. Adam ima jedan interesantan hobi. Bio je kod nas u emisiji. Da, Adam da. Voli konje, ne? Da. Non stop je na hipodromu od 5 ujutru, ja ne znam. Da. Kako ga njegova... Šapcu. Da. Jel kasač ili galoper? Nije, on je džokej. On je džokej, da je. Adam je džokej. Znači ga lopet. Ne, on samo voli konje. Ja ne znam kako žena njegova ne poludi, stvarno on treninge u 8, on ode u 5 sati, uživa, pije kaficu tamo. Svakom u čast. Kako da ne voli to najplemenitiji u životu, ja to ne mogu da razumijem. Specifično. Nemoj da te čudiš. Jednom smo u karantinu, prvo kola protiv Spartaka. Gledali smo neku utakmicu, on je prekinuo i gleda je uživo nas u trke i drhtala mu je ovako ruke. Ja sam rekao, hoćeš da popiš nešto da se smiri. Koliko voli pored fudbala taj sport. Nisam prosto mogao da verujem. Podjednako kao i fudbal, očigledno. Da. Mislim, gledaj. Možda čak i više. Da. E sad, ne znam, kad već spomenjem ovaj šabački klan, Gorane, ti si više ispratio prelazni rok, pogotovo kroz prvu emisiju, da ne znam da li se promijenila situacija u Mačvi, ali prošle sezone smo imali takvu sliku jednog kluba u kojem nije bio ni jedan stranac. Svi su bili domaći igrači i 90% možda, ajde da kažemo, malo manje je bilo iz Šapca. Da, to je neka filozofija generalno. I mnogi kažu da je upravo to bio ključ i opstanku Superligi i dobrih igara, što ste se vi između sebi poznavali i družili i što ste generalno osjećali taj grad i sredinu u kojoj ste igrali. Možete ja, vi da kažete koliko je to baš bitno. Baš mi je situacija da oni su plagijatori NBA lige. Jer tamo je princip da trener zajedno sa igračima dovodi. A ta odluka njihova, to je znači mnogo pozitivno. I tu nemate dilemu da će doći do bilo kog sukoba. Nego čak naprotiv imate pozitivnu jednu energiju i to je za mene jako dobra odluka. To klan jedino malo umanjuje vrednosti, ima neku negativnu konotaciju, ali ja je shvatam kao šalu i mislim to vrlo ozbiljno, jako dobra odluka da se dovede i da se napravi to kolektiv. Neko od nas u Šapcu je da moraju prvo da dođu u klan Šabačke, a popričaj sa nama da bi igrali to. Šalim se, naravno. Mi imamo čak i na Viberu grupu Šabački klan, gde smo samo nas petorica, šestorica, tako da jedna stvarno fenomenalna atmosfera. Ja sam tamo bio kada je bila Srpska liga, nije tako bilo kao sad, jer kao što je Jovana rekla, tada sam, čini mi se, bio u Zvezdi, oni su igrali Srpsku ligu, jednostavno ta porodična atmosfera od Ivice Kralja, Dragana Antonića je preneta na teren, prvo na igrače, pa posle i na teren i zato i otvarujemo ovakve rezultate. Da, ne zaboravim i šefa. Dobar je momak. Šef i njegov stručni štab, stvarno odličan. Odlično su uklopili u sve to. Da, odličan posao obavljaju, tako da od analize do saveta, tako da su tu uvek za nas. Pa je li neko od ovih klinaca iz Šapca ili okolnih sela kuca na vrata tog klana sad? Pa teško. Jel ima talentovanih? Skup je klan mnogo. Možda neko u Vojvodini ili Zvezdi, ima ih više u drugim klubovima. Iz Šapca ima stvarno dobrih, na primjer Brana Marković, evo Tošić se povredio u Subotici, njemu želim brzi oporavak. Jevtić koji je igrao sada levog beka sa mnom, stvarno odlični momci. Božić mali, jeste da nije iz Šapca, ali stvarno se uklapaju u taj naš sistem igre, tako da koga god da stavi trener, daće maksimum. I ajde malo da prokomentarišemo i publiku u Šapcu, koja je, pa možemo da kažemo, posle navijača Crvene zvezde i Partizana, možda i najbrojnija kada je Superliga Srbije u pitanju. Ja ne pamtim da smo mi nekada došli u Šabac, da je bio prazan stadion. Ne zaboravi Niš, molim te.
Da, i Niš, izvinjavam se, i Niš, ali eto da prokomentarišemo malo to. Videli smo i prošle sezone, Bojanu Matiću su baš sugrađani, odnosno ljudi Šapca na vratima lepili ceduljice posle utakmice sa Crvenom zvezdom, poruke podrške i stvarno vas vole tamo. Da, pa stvarno, kao što sam rekao, i Goranu, specifična publika, uvek su tu za nas i sad protiv Kruševca, mislim da si mogla da vidiš i sama. Bili su uz nas i kada je bio rezultat 0-0, prvo poluvreme smo odigrali fenomenalno, drugo smo malo stali, ali dobro, to je sada nebitno, opet protiv Zvezde, krca stadion je bio na dve utakmice i samo mogu da ih pozdravim sve, jer jednostavno su naš 12. igrač. Ja sam jedno vreme pratio Maču prošle godine, pošto sam negde i Janičić je mentorio njega na profilicenci. I imao sam, to je jedan osjećaj, moram vrlo iskreno da kažem, posljedica navijača i tog broja je u stvari zasluženo s obzirom na njihov odnos prema igri. I Don Kavara nije došao. I prethodne godine tim, uvijek su ulazili vrlo ozbiljno, organizovano, pobednički, ošto te ne ubi do dileme. Ponekad je to malo se menjalo, ali u suštini, u proseku su bili jako, jako interesantan tim, borben. Davali su sve od sebe i zašto to publika. To oni vrlo dobro razumeju. I oni to poštuju i zato i dolaze. Da. Lepa slika u svakom slučaju videti pun stadion na superligaškim utakmicama. A da se vratimo mi pitanjima sada sa društvenih mreža i da vidimo sledeće. Možeš li da nam kažeš nešto o kretanju između ruža? O, Ivan Obrovac. A nema, mora on. Naš medeni meda iz kluba. Mislim da svi znaju Ivana, tako da... To je bilo sa 16 godina, čini mi se, ili 17. Moj prvi trener, Slobodan Milinković, tada sam prešao u prvi tim, pošto on je iz istog sela gde sam i ja. Nešto na treningu nisam uradio, bekovski ples, kako bi on rekao, i onda je bila neka ruža tu u selu i onda mi je on pokazivao oko te ruže i onda sam ja njima ispričao i svi su se smejali, da li je moguće da je to radio. Ja sam u neverici gledao oko da me neko ne vidi, jer sam bio klinac, ali opet izvukao sam pouku iz toga da moram svaki trening da odradim maksimalno i eto, ta ruža će mi ostati u sećanju ceo život. Toga se uvijek i sjetiš. Zanimljiv metod učenja u svakom slučaju. Jel možda gospodin Babić ima nešto da doda po ovom ovom? Nema, malo mi simpatično to. Ali treba koristiti sve elemente i detalje, šta vam god padne na pamet, samo da se obuče. Jel imate vi neki vaš detalj koji se sećate? Čega? Vaš neki detalj sa treninga? Evo, bilo ih je mnogo, ko će to sad sve da se... Da bi bilo interesantno, jel? Da. Ali mnogo iskustva, mnogo rada i ponovo ponavljam, uslovi nisu uvek dobri, uvek nisu idealni, pa se morate dovinovati puno elemena, puno stvari, puno situacija. Ali cela suština da igrač osjeti da vi želite da mu pomognete. To je da li vi bili kod ruže, kod stabla, kod bilo čega. U stvari suština je da razume šta je poruka od trenera i da mu veruje. To je negde otprilike zaključak. I moje iskustvo. Da.